Veselju i slavlju nikad kraj, a naročito u ovo doba godine. Dobar dan, poštovani gledoci. Sad, kom je do slavlje, kom nije do slavlja, pa svima nama, ako smo u nekom dobrom društvu, ako smo sa ljudima koje volimo, pa jeste, šta ćemo. Živi smo ljudi, nazdravit ćemo i slavit ćemo i večeras ovu srpsku novu godinu. Kako? Pa malo je nezgodno, složit ćete se, budući da je usred radne nedelje se pala, pa će većina onako, pored kuće, pored, ajde kažemo, televizora, u društvu komšija, prijatelja, rođaka. Boga mi, bit će organizovano dočeke i u našim niškim kafanama. Imamo gosti iz Bugarske, to je već nekako uobičajno. I kada je Nova godina i kada je Srpska Nova godina, a boga mi, mnogi će i na centralni gradski trg. Pa ukoliko imate neka posla u gradu, ukoliko trebate kolima da odete do supermarketa, završite neki posao, preporučujemo sve to do 18 sati, jer posle 18 znate, već zatvoren saobraćaj kod centar Niša i promenjen režim autobuskog saobraćaja, već znate, ustaljenu maršrutu, autobusi koji idu prema Banji, prema Durlanu, Donjoj Vrežini, ići će, dakle, sada kroz Dušanovu ulicu, u povratku kroz ulicu Nikole Pašića, autobuska stajališta, znate već gde su, prema tome, to je onako za večernje sate. Ako idete večeras na organizovani doček u centar, preporučujemo da koristite taksi za svaku priliku, kao što kažu naši prijatelji iz Automoto Saveza, ona rečenica kaže, alkohol štetno utiče na vozača. Da, štetno utiče i na zdravlje, prekomerna količina alkohola, a da ne pomišljam uopšte o vožnji. 91713, 91713, 19713, Pink Taxi, 19713, lako se pamti, treba će vam to, zapamtite, 19713, dakle večeras ako vas baš mrzi da se vraćate sa dočeka Nove godine u centru, pozovite Pink Taxi i večeras, kako kažu naši prijatelji, maksimalno će, ajde kažemo, učiniti maksimum da ispoštuju sve vaše pozive i zahteve. A u centru, kao što znate, pored CC, znaju mlađe generacije kakav je provod kada ceca nastupa, mi sredoveči znamo kako je dobar provod kada nastupa Dejan Petrović i Big Band. Imali smo prilike da ih vidimo na otvaranju evropskog prvenstva u vaterpolu, kako su svirali, imali smo prilike da ih vidimo na Nišvilu, ja sam ih gledao više puta i između ostalog u Guči, i zaista fantastičan orkestar, i nema Nove godine i nema ono eksplozije raspoloženja bez njihovog vrtloga. Za ovaj naš kafe, odmah Big Band i Dejan Petrović, vrtlog, a želim i vas da čujem, četiri, tako je, odmah ćemo se čujemo. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, Batažiraj, Zlatanović odi. Kako ste, Zlatanoviću? Evo, hvala, pitanje, želim, ima mesta i za bolje. Uvek ima mesta za bolje, pa ja što rekao, da li nam je do slavlje, da li nam nije do slavlje, slavit ćemo večeras. Slušaj, Žiraj, brate i moji. Ja više kad tako slušam neke goste, ovo neka se desi i u vašoj televiziji, a sada se desi u nekoj drugoj televiziji, i žive, ja više ne mogu da izdržim, mislim, ovako, kad ljudi daju neke izjave i onda vređaju inteligenciju, mislim, cele nacije. Evo, recimo, sinoć je bilo na jednoj televiziji, mislim, da ne govorim na... Ma možete da kažete, uopšte nije problem. Bilo je na ovoj, bila mi, bilo je sinoć, bio onaj čovjek iz gradske uprave i pitanje novinarke zbog čega čekaju ovi koji su radno angažovani po desetinu meseci, 6-7 meseci za 10.000, čovjek hladno izjavljuje, zavisi šta je izjavio, izjavljuje čovjek, kaže, pa oni su, oni znaju, oni su potpisali da neće da primim, mislim, pare odmah, nego će da primim pare za 7-8 meseci, mislim. Da li ti ljudi treba da čekaju Novu godinu, Srpsku Novu godinu i sve to? Ti žile na taj komentar, brate moji. Ajmo sad da ja malo vas pitam, mnogo je nelogičnosti, pa samo kažu opravdanje, smanjili smo to kašnjenje u isplati, znam problematiku, sve to. Međutim, za neko ko radi sad i nekome komu je koliko juče, prekjuče i pre godinu dana trebalo 10.000 dinara, treba učiniti da barem u tom delu socijale sve to ide, mesec za mesec završiš posao, brate, odmah dobiješ pare i to je to. Samo nešto, ako mi dozvoliš, samo nešto. Dozvoljavam. To je isto, reći, na primjer, sad ti dođeš kod mene, ti, izvini, neko drugi radnik dođe kod mene da radi i radi do 5 sati,
I onda daš ono pere ruke, ja kaže, zašto izvini, ali ja nema sad da ti platim pare, ću da ti dam pare, pa ću ti dam pare kad imam. Ili dođe ono majstor, nalepi pločice, završi posao, kreći kući i kažeš, ej, nemam sad pare, će dođi drugi put. Pa mislim vas zato tako. Još nešto, Đile, ti si sigurno čuo, ti si učen čovjek, pa si čuo recimo razgovor kad neko kažu, ej, a kako je tamo recimo toj švedski, o švedskoj recimo Holandiji, pa ništa oni su pametni u nas, oni samo rade logički, radi i žive i eto ti pameti. I apsolutno sam saglasan sa jednom stvari, često znamo sami sebe da ponižavamo, da nekako u toj priči ispadne da smo najgori. Naš radnik se nigde u svetu nije obrukao. Šta više, uvek se ističemo, potrebno je menjati, ajde kažemo, sistem. Kada kažem sistem, ne mislim na režim i na vlast, trebamo ceo sistem. I jesmo urušili onaj sistem vrednosti koji je postojao, recimo, do 90-ih, sa tranzicijom, sa ratovima, sa inflacijom, sa korupcijom, sa svim tim, mnogo smo se poremetili. Dakle, to je proces, dragi moj Zlatanoviću, da se vratimo u neku normalu, postavimo pravi sistem vrednosti, da se sve to poštuje i kažem, nisu oni pametniji od nas, ali imaju uređenu državu. Mi pravimo, a kad ćemo da je napravimo da bude uređena, to Bog sve ti zna. Tako, gde ćete večeras? Pa, biću kućici, žile mi se tebi i tanji steke nova godine svim tvojim drugarima. Hvala puno. Drago mi je što smo se čuli. Dakle, ostaje otvoren telefon. Pored priče o novoj godini, imat ćemo jednu priču iz zdravstva, vrlo korisnu, ukazat ćemo na neke stvari i delovat ćemo preventivno. Dakle, bit će reći o zdravlju i govorit ćemo i o alergiji, o tome da li možemo da se izborimo sa njom, šta je to alergija, šta je to netolerancija, šta znači jedna laboratorijska analiza. Dakle, sebi dozvoljavamo luksus da na nogama preležimo razne bolesti, da imamo tegobe i da uvek nađemo neki razlog. Da li nas je to ubila promaja, da li nas je to ukočilo zbog toga, da li nam je to zbog loše hrane. Ponekad jasno organizam govori da to nije u redu, ali nekako nemamo vremena ili nekako odlažemo posetu lekaru, odlažemo vrlo važne laboratorijske analize koje mogu da nam ukažu na put da što pre uđemo u lečenje i izlečimo bolest. Očekuje nas jedna vrlo zanimljiva tema. Pre toga, ajmo ono, jest da je jutro, ali da polako se zagrejamo za večerašnju atmosferu. Big Band, Dejan Petrović i... Evo. Se spremamo i mi za novu godinu? Pa da, naravno. Gde ćemo, kako ćemo, ajde to da pitam. U kući sa porodicom. Pa sutra radni dan, jer tako? Mora poliklinika bude otvorena na vreme za sve pacijente. Na vreme, ajmo, pre nego što uđemo u priču, govorit ćemo o neophodnosti i važnosti laboratorija, laboratorijskih analiza, koliko i šta možemo da otkrijemo. Pričat ćemo i o alergijama, o, kako to vi kažete, netoleranciji na neke stvari, na neke tegobe koje znaju da nam zagorčuju život. Ali pre toga, juče je baš bilo pitanje, gde je poliklinika Bocukijaka? U Durlanu, Knjaževačka ulica, je li tako? Tako je, mi smo u Durlanu, u blizini pijace u Knjaževačkoj ulici i faktički smo u tom delu grada jedina laboratorijska ustanova. Jedina. I kada kažemo Poliklinika Bocukić, šta sve možemo da kažemo, šta sve radimo, gde smo, kako smo raspoređeni po raznim ordinacijama? U suštini nas ima dosta i obavljamo skoro sve kao jedna jako velika zdravstvena ustanova. Znači i komplet laboratorijsku dijagnostiku, ali pored toga i klinički deo koji obuhvata kod nas urologiju, zatim sve grane interne medicine kao što su kardiologija, gastroenterologija, endokrinologija, ja sam imunolog, i ultrazvučnu dijagnostiku. Dakle, možemo da kažemo, za pregled i kada nam lekar specijalista u poliklinici Bocukić kaže neophodna je laboratorijska analiza, nešto što je osnova za početak, ne moramo da čekamo u red, sve to na jedno mesto obavimo, je li tako? Tako. To radimo. Druga stvar, urologija, već sam sa gospodinom Ljubišom Bocukićem razgovarao, odgovarali smo na pitanja kakvi svi problemi mogu da se jave i sa prostatom, ali i sa tim urogenitalnim traktom. Govorili smo i neophodnosti i važnosti u ovo vreme pregleda srca, barem jednu u 6 meseci kad odemo, a sad ćemo malo da govorimo naravno i o tome šta je uzrok naših alergija,
A da li su to alergije hronične, povremene, možda netolerancije na neke stvari, ali pre toga, kao što sam i u najavi rekao, važnost laboratorije. Dakle, laboratorijska analiza je važna i to je prvi korak, recimo, u rešavanju zdravstvenog problema Žike, Janka, Marka, Petka. Pa jeste, ranije možda pre 20 godina ili pre toga lekari nisu imali mogućnosti da pacijenta odrade bilo kakvu laboratorijsku analizu. U današnje vreme mi već u roku od nekoliko minuta možemo da dobijemo nalaze osnovnih laboratorijskih analiza kao što su hematološke analize, znači analize krvne slike, gde se jasno vidi ako postoji neki problem kako dalje. To je nešto najjednostavnije što mi radimo, ali takođe i čitav spektar drugih analiza koje mogu da imaju veliki dijagnostički značaj. E, to je bitna stavka. Ok, ono, bela crvena krvna zrnca, pregled urina, sve ono što je standardna laboratorija, ali tu su i neke dodatne stvari koje mogu bliže da nas približe ka rešavanju, ja volim to uvek da kažem, ka rešavanju zdravstvenog problema. Šta se sve radi, koje se vrste tih, ajde kažemo, težih analiza, neuobičajenih rade u poliklinici Bocukić? Pa sve te analize prvenstveno imaju jedan preventivni značaj. Znači da se na vreme, kada još i nije došlo do ispoljavanja simptoma, otkrije o čemu se radi i pacijentu na najlakši način pomogne. Ja bih tu navela veliki značaj tumor markera u prevenciji. Šta to znači analiza tumorskih markera? To nas nekako, Aleksandra, odmah plaši, kada kažemo tumorski markeri. Ali to jeste preventiva. Pa dobro, znači uvek sama ta reč tumor deluje malo. Šta to znači? Laboratorijska analiza tumorskih markera? Tako je, znači možemo preventivno da iz krvi odredimo parametre, biološke markere, koje bi ukazivalo na eventualno postojanje malignih promjena, danas jako zastupljeni tumori dojke, štitne žlezde, ginekološki tumori, tumori prostate, tu postoji jedan, zove se opšti tumorski marker, koji može da nam ukaže da li bilo gde u organizmu postoji sumnja. E, to sam htio da pitam. Dakle, živimo tako kako živimo, osjećamo se dobro, kao što sam rekao, ako imamo neku tegobu, uvek nađemo neko obrazloženje, to je zbog nove godine, malo smo više jeli, malo smo više ležali, malo smo više odmarali, kada puno radimo, pa nas zadesi nešto, onda kažemo da, opteretili smo organizam, volimo da kažemo pao mi imunitet, pa ću sad malo da odmaram. Uvek nađemo opravdanje, ubila me promaja ili već šta znam, ali jednom analizom, opštom analizom, bez straha, možemo da imamo situaciju crno na belo, ne do Bog, da li ima nešto što je opasno kod nas ili ne. Nije to komplikovano, ali zahteva neku posebnu proceduru. Da li ja mogu da dođem kod vas, da kucam na vrata, dobar dan, gospodo, čuo sam na televiziji, radite neke laboratorijske analize tumora markera, da li mogu ja da znam, da li ne dao Bog, ima nešto loše u mom telu ili nema? Je li može to tako? To se i preventivno preporučuje. Preventivno? Da. Znači, obično nakon 50. godine već svako bi trebalo da te analize jednom godišnje odradi preventivno. Čak imao te gobe ili ne. Najčešće su te godine, recimo, kada žene ulaze u menopauzu, 50. godine, prilično kritične, tada se mnoge stvari... Gde je baš 50? Gde je baš 50, Aleksandra? Pomenu ste. Pa, otprilike neki takav period, ali možemo da očekujemo ako kroz te godine onako uspešno prođemo da negde dočekamo 90. i dalje. Dobro, na kraju krajeva bitno je kako se čovek osjeća, jel tako? I da budemo svesni, šalu na stranu, budući da sam ja u tim 50. godinama, šalu na stranu, nije loše preventive radi, dakle, odraditi, na zapadu je to i praksa, da se jednom godišnje, razgovarao sam kad je reč o urologiji, barem jednom u 6 meseci, ako imamo neke probleme, odraditi tu analizu preporučljivo je. Znači, to je tumor marker. Ne mora da bolujemo od tumora, daleko bilo, da bismo morali da uradimo. Dakle, preventivno radimo da vidimo kakva je situacija, da bismo, ako zatreba, što prereagovali. Tako je, tako je. Što pre reagovali, u stvari pomogli ljudima i završili sa tom pričom. Znači, tu je veliki značaj, zato i ističemo. I sad imamo još jednu reč, još
nešto što se vrlo često pominje, naročito sa, uz aj kažemo, opao nam imuni sistem, pa smo nešto slabiji, vrlo često znamo da kažemo, to je hormonski, pa kao hormoni rade u tim 40-im, 50-im godinama i vrlo često znamo mi laici, onako, tek da budemo važni u društvu ili da kažemo, ma to je nešto hormonski. Možemo li mi da ispitamo naše hormone, da vidimo da li to dobro funkcioniše i sa pankreasom, i sa nadbubrežnim žlezdama, i sa hipofizom, i sa svim organima koji luče neke hormone? Jeste. Pa, sad ste spomenuli hipofizu, ona je u stvari veliki regulator svih procesa koji se dešavaju u našem organizmu, zato što utiče na hormone i sama svojim hormonima reguliše rad celog organizma. Tako da, počev od tih hormona hipofize, štitne žlezde, nadbubrega, polnih hormona, sve se to može uraditi u laboratoriji. Naravno, radi se u saradnji sa lekarima, radi se u određeno doba dana i sve te analize imaju određeni dijagnostički značaj, tako da se ljudima koji eventualno imaju neki hormonski problem, u današnje vreme može pomoći, daje se terapija, daju se lekovi, preporučuje se određeni stil života, tako da je i to jedan vid prevencije i jedan vid puta ka normalnom životu. Ovog jutra zaista govorimo o prevenciji, o važnosti, da taj malo posvetimo pažnju nama samima i jednom telu, a laboratorije i upravo ono o čemu smo pomenuli, analiza tumorskih markera i analiza hormona daje nam put i daje nam pravu sliku o našem zdravstvenom stanju. I što kažete vi, dakle, ne uradimo samo analizu, dobujemo izveštaj, već imamo i lekara specijalistu koji će da nam dešifruje sve to što kaže, dakle, što kaže aparat. I da nas uputi u neki, ajde kažemo, normalni režim života koji bi trebalo da živimo. Pa analiza ima značaj, međutim u suštini nema nikakav značaj ukoliko nema ko da je protumači i da na osnovu te analize dobije određenu ideju kako pacijentu pomoći. Tako da mi tu imamo i lekare koji odmah pacijentima mogu da protumače šta se dešava ako je nešto ozbiljnije i da preporuče dalju dijagnostiku i dalju terapiju, odnosno lečenje. Ajmo samo da zaokružimo čitavu priču, Aleksandra, dakle, svi koji su zainteresovani, postoji broj telefona u, ajde kažemo, filmu koji ide, u reportaži koji ide, ali postoji i adresa, kao što rekao smo, Knjaževačka ulica, Poliklinika Bocokić. To je Nikoletine Bursaća. Nikoletine Bursaća, znači ona ulica koja skreće pored pijace. Druga levo od pijace. Dakle, Nikoletine Bursaća, takođe i na internetu nas ima, je li tako? Yes. Imamo svoj sajt. Yes. I možemo da zakažemo pregled, možemo da dođemo. Pretpostavljam, nije problem. Pregledi mogu da se zakažu, a laboratorijske analize se rade i bez zakazivanja. Znači, samo što je bitno, to je da pacijent dođe ujutru rano bez doručka, da pozove dan ranije da pita, recimo, ako treba da proveri nivo gvožđa, ako koristi terapiju, onda bi morao da prekine sa uzimanjem te terapije da bismo dobili adekvatne nalaze. A se radi analiza urina mokraće? Urin mokraće, tako da, je. Da, to znaš, ono, znači, prvi jutarnji urin, radi se opšti pregled urina i biohemijske analize urina. Nekim mojim prijateljima, Aleksandre, nije jasno, kažu, evo, išla nova godina, slave, da smo slabo jeli, nismo slabo jeli, da se mezili vitamini C, mezili se i preko turši i kiselih krastavaca i paprike i bilo je hrane u izobilju, a ponovo nekako kao pao imunitet. Pa vrlo često znamo i sami sebi da damo dijagnozu kad nas izbije alergija, kao, ma to je pao imunitet. Šta znači da padne imunitet? Da li imamo i po tom pitanju neke analize? Da li možemo pouzdano i koliko pouzdano možemo da odredimo uzroke alergije? Vi ste imunolog, pa ajmo malo tu stvar da pročešljamo, malo da pojasnimo stvari. Čini mi se da je mnogo nedoumica. Pa evo, ja konkretno živim ovde nedaleko i ispred zgrade imamo jedno parkiralište gde se veliki broj automobila parkiraju. U novije vreme vlasnici imaju alarmne sisteme za te automobile. I
Ti alarmni sistemi u stvari služe da upozore vlasnika da li neko pokušava da ukrade taj automobil. Međutim, često se desi da neka buka bude ili prođe mačka ili nešto, padne neka jača kiša i ti automobili počinju, odnosno alarmni sistemi se aktiviraju, počinju da zveče, uznemiravaju ceo komšiluk. E, otprilike je tako sa imunim sistemom. On u stvari služi da nas upozori da se nešto u organizmu dešava i služi da nas odbrani od određenih mikroorganizama i parazita. Ono što se kod nekih ljudi desi, to je da iz nama nedovoljno poznatih razloga ti alarmni sistemi, odnosno imunni sistem, počne da se aktivira. I u tom trenutku dešavaju se različite promjene po koži, na disanim putevima, mogući otok jezika, otok nekih drugih organa i nekada ta kontrola imunog sistema popušta, tako da se imunitet aktivira i kada to u stvari nije potrebno. Znači, ne samo kad naiđe onaj provalnik ili nešto jako, nego i na neke bezazlene stvari za koje u stvari nije predviđeno da se desi ta aktivacija. Da li možemo da otkrijemo uzroke alergije? Evo, ja imam alergiju, imao sam svojevremeno ono 2-3 godine zaredom alergiju, sada s vremena na vreme desi mi se jednom u 10 dana, 15 dana osip, tu su neke tablete, dalje to Florindan, pressing, to prestane, pa nema, ali se s vremena vreme javlja, ali to ona mačka koja je prošla i aktivirala alarm ili nešto drugo. Da li možemo da otkrijemo uzroke alergije? Ja to ne znam, iako imam taj problem 15-20 godina možda. Pa prvo što je na nama lekarima, to je da otkrijemo da li nešto jeste alergija ili nije. Zato što se pod tim nazivom alergije mnoge druge stvari kriju. Mogu da se kriju različite autoimune bolesti, upale krvnih sudova, virusne bolesti. Skoro je bilo, ja sam i pričala, Coxsackie virusna infekcija, te je jedan od simptoma pojava osipa po koži, lica, ruku, i onda roditelji dovedu dete i kažu izbila mu alergija. U suštini, znači, to se uopšte nije radilo o alergiji, nego o jednoj virusnoj infekciji koja se manifestovala pojavom ospe. Znam da ima interesovanja, 415-0703, nismo prekidali sada kontinuitet razgovora, ali sada na ovu temu, ako želite nešto da pitate, to je specijalnost moje gošće, samo izvolite, 415-0703, Aleksandra je spremna koliko god može sa ovog mesta da odgovori na pitanje, najlakše odgovara na pitanje u lekarskoj ordinaciji i sa onim analizama, ali i ovako da probamo. Da li, kažemo, da li ponovo, možemo, znači, ali kažu da je vrlo teško odrediti, vaše kolege kažu, uzrok alergije. Da. Može da se drži pod kontrolom, može da se odredi. Naravno, ukoliko nije baš onako najteži neki slučaj, kada se mehanizmi totalno izmaknu kontroli, ali u principu skoro sve situacije alergijske mogu da se reše. A kakva je razlika između alergije i intolerancije? I to je nešto što bi želili da nam razjasnite ovog jutra. Pa evo, ja ću jedan primjer iz lekarske prakse da dam. Kada govorimo o alergijama, znači, evo, tipičan primjer je da roditelji dovedu dete, jako malo dete koje ima tek nekoliko meseci, sa ekcematoznim promjenama po koži, i dete povremeno ima, znači, bolove u stomaku i povraćanje. Kada malo popričamo sa roditeljima, vidimo da, recimo, otac boluje od astme, da majka redovno ima polensku kijavicu, i već nam je jasno da tu i genetika ima uticaja. Kasnije, kako je to dete, recimo, počelo da se hrani i da jede, desilo se da su nekoliko puta hitno morali kod lekara zbog trnjenja jezika, otoka usana, kada dete proba određenu hranu. Kada smo odradili analize lekarske, ustanovilo se da dete ima alergiju, baš to je meni onako bilo malo čudno, na kesten, i razmišljala sam ko detetu daje kesten, malo je, ima godinu i po dana, šta je sad to. Međutim, u razgovoru sa majkom videli smo da većina tih konditorskih proizvoda, ne znam, leveni keks, deca to vole, dosta da jedu, roditelji im rado i daju, sadrži u trenutku
tragovima kesten. I kad smo to sklonili iz ishrane, to se dete sasvim lepo oporavilo, nastavilo da jede hranu koja mu treba. Roditelji su uvek na oprezu da negde nema skrivenog kestena u prehrani, ali eto, to je primer alergije. Odmah želim da vas pitam nešto, išla je pre nekoliko godina jedna reklama, preporučujemo to i to mleko ukoliko ste intolerantni na laktozu. I onda imali smo meso sa laktozom, bez laktoze. Ja nešto kao gledam, budući se dugo u marketingu sve te stvari radim, da li da verujem, da li da ne verujem, međutim, kasnije su me neki ljudi ubeđivali da od kad su, naročito ovako sredoveče u nekim godinama, 45, od kad su krenuli to bez laktoze, kao nemaju više problem sa diareom, sa nadimanjem i sa nekim tegobama u stomaku. Yes. Ja nemam razloga da ne verujem svojim prijateljima i on sam shvatio da zaista ima tu logike. Pa mleko može da bude zaista nezgodno u prehrani, ne samo zbog laktoze, nego i zbog kazeina, koji je jedan molekul koji dosta loše deluje na ceo naš digestivni trakt i imunni sistem. Tako da često lekari preporučuju da se čak mleko iskloni iz ishrane ako primetimo da to ljudima smeta, naročito deci. Kažu, deca vole mleko i treće doba. Jeste. To onako, mleki se keksa koji smo pomenuli. Tako je. Ali u ovim godinama, boga mi, i oko ovakvih praznika, toga je bilo sad, imamo problem sa pritiskom. Pa, nedavno svakog jutra slušamo izveštaj iz hitne pomoći i vrlo često kada dođe do najgorih promena temperature i kada dođe, pa i sad kažemo to vreme, ko vreme, on uvek nekome ne odgovara, kaže veliki broj hroničnih pacijenata, naročito onih sa visokim pritiskom. Pritisak jeste u samom vrhu, jedan od tri bolesti, kažem pritisak i bolesti kardiovaskularnog sistema, jedan od tri najveće ubice čoveka. Jeste. Visok krvni pritisak je jako opasan. Izaziva teške komplikacije, a u današnje vreme to može da se leči i može lepo da se reguliše. Takođe, nezgodan je i nizak krvni pritisak. Mnogi ljudi i tu osete tegobe. Jedna od sprava koja nama pomaže da steknemo utisak šta se dešava sa krvnim pritiskom, jesu holteri krvnog pritiska. Ja bih voljela da najavim da je u našoj poliklinici sada do kraja januara popust na te aparate, važi jedan popust na aparate holtere krvnog pritiska, kojima se meri 24 časa se meri krvni pritisak, dobija se niz grafikona koje ukazuju na to šta se tokom dana i noći dešavalo sa našim krvnim pritiskom. Holter je jedan aparat koji nosimo 24 sata i jedan kardiolog posle toga ima kompletnu sliku šta se dešavalo sa nama, kada nam raste, kada nam skače, da li ima nekih preskakanja i kažete akcija, to znači po nižoj ceni. I tako je, tako je. Inače, pre neki dan je i čovjek pitao kakve su cene usluga, zdravstvenih usluga su, jel da, dostupne, to nije tajna, jel tako, Aleksandra, pa i pregledi specijalističkih analiza, da. Niže su od prestojničkih. Ja sam ti rekao, 30-50% su... Mnogo niže, jeste. Mi se trudimo da budemo povoljni i da našim pacijentima izađemo u susret kad god možemo i neki popust damo, tako da tu smo za... I kada kažemo, znači, ova akcija, dakle, možemo da dođemo, da u razgovoru, posle razgovora sa kardiologom, pratimo, nosimo taj holter 24 yes. sata i ispratimo to. Tako je, da se zna kakav je efekat terapije, da li vam odgovarajući lekovi odgovaraju, da li neko nakon, ne znam, dana na poslu koji je bio stresan dobije pritisak, da li neko kad popije kafu ima da mu pritisak padne ili ne, prosto se proprati jedan dan. Naravno, tu je i EKG. Tako, može da se radi vrlo važan dijagnostički aparat, ultrazvuk, jel tako, također, to radite u poliklinici, da ljudi imaju predstavu o svemu. Radimo Doppler krvnih sudova nogu, krvnih sudova vrata, radimo snimanje svih organa, štitne žlezde, dojke, jetre, slezine, žučne kese, pankreasa, bubrega, znači to su sve vitalni organi, ultrazvuk je jedna bezbedna metoda,
Takođe se preventivno preporučuje kako bismo znali šta se tu dešava. Potrebno je neophodna neka priprema pred nego što dođemo kod vas na ultrazvuk? Pa jeste, potrebno je recimo ako je lekaru bitno da se snimi bešika, onda je dobro da se tačno vide svi zidovi, da se pije dovoljno vode, da se ne jede barem sat vremena pre pregleda. Znači u principu najbitnije je hidriranje, uzimanje vode i izbjegavanje hrane pre ultrazvučnog pregleda. A možemo i da dođemo na pregled, da se konsultujemo, pa da drugom prilikom i taj tako je. Odradimo. Jeste, ja sam samo htjela malo preko da alergija, kad smo pričali, kad sam dala primjer onog deteta, volila bih da dam primjer kako izgleda intolerancija na hranu. Obično se desi da neko prođe kroz neku životnu promjenu, recimo studenti dođu, odvoje se od majčine kuhinje, pa dođu u Niš da studiraju, da uče školu, pa se desi da su malo i pod stresom, da su promijenili hranu, pa se onda jave prve glavobolje, pa se onda jave bolovi u zglobovima, pa umor, pa ta mlada deca počnu da gube koncentraciju, nešto se... Pa mu nije to ko mamina kuhinja, fali mu nešto, ne zna šta, fali, nije tako dobro. I onda kad u stvari oni dođu na pregled, mi uradimo pregled i zaista vidimo da u suštini je sve u redu, ali negde se nešto dešava i nije im najbolje. Tada se rade ti testovi intolerancije i tačno može da se vidi, mi radimo jedan screening test na 350 namirnica, gde se tačno vidi šta u stvari, da li je to neko pecivo ili nešto što je taj mladi čovjek počeo da jede, promenio i šta je to što mu najviše smeta. Eliminacionom dijetom dolazimo do rešenja i ovi zdravlje se ponovo vraća. E pa Aleksandra, sve smo lepo ispričali, nismo baš sve, ali bit će prilike dobro da se ponovo sretemo. Otvorili smo jednu vrlo zanimljivu temu alergija. Pa, dragi prijatelji, ponovit ćemo još jednom, da bi ljudi koji nas gledaju i kojima verujemo, a to poverenje mora da postoji sa ljudima u belim mantilima, naročito mi u tim nekim najlepšim godinama, ali 50. sredovečnim, na pola životnog veka, to lepo zvuči, neophodan je, hajde kažemo, laboratorijski pregled da bismo znali gde smo, šta smo, iako ima neki problem da rešavamo što pre. Tako. Da bi bila polovina, jel tako, životnog veka. Ali sam da zahvaljujem na gostovanju, sve najlepše i za ovu Srpsku novu godinu hvala želimo. Hvala vama i takođe svima lepo od večeras. Ko gde? Dragi prijatelji, nećemo da preporučimo pirotehniku i neki vatromet u našoj režiji, zato što će, pretpostavljam, biti večeras vatrometa na centralnom gradskom trgu, ali ako već moramo da kupujemo pirotehniku, o tome je govorio i policijski službenik Bata Timotijević, čovek zadužen za borbu protiv maloletničke delikvencije. Dakle, ako već kupujemo, kupujemo onu pirotehniku koja je atestirana, koja je bezbedna, uz koju dobijemo preporuke o načinu upotrebe, nešto što je sigurno ukoliko se postupa po upozorenju, po uputstvu za način upotrebe. Dakle, ako može bez pirotehnike, ako ne može, ovlašćena radnja koja prodaje upravo tako atestirana pirotehnička sredstva Eagle Eye, ali Eagle Eye je pravi raj za ribolovce, jer tamo nema čega nema, a sada su i aktuelne. Dakle, još jednom, ukoliko neko želi da se uključi u ovu našu priču, prokomentariše malo i... A koliko ste bili 97. godine? Kako ste doživjeli taj doček? Kažem, nije bilo ni muzike ni uživo, nije bilo ni zabave, ali ponovo smo se neverovatno dobro zabavljali na tom trgu. Ja sam do duše bio reporter, kao i te i naredne i svih novih godina. Meni je bilo sjajno. I zaista, masovniji doček od te dve godine u Nišu ja ne pamtim. Masovnija dva skupa. 97. i 98. kada je satelitski treći kanal prenosio veliki koncert sa električnim orgazmom, sa Vladom Divljanom i njegovim bendom, Deca loših muzičara, Šaban Baramović je napravio dobru uvertiru na početku i Kerber, naravno, Zvezda večeri. Te 98. godine, ali tad je organizovao to Ivan Blagović i Nišfil, koliko se ja sećam, mislim da jeste. Gledao sam da nađem i neki snimak sa tog dočeka, ali je zaista loš kvalitet ono što je na YouTube-u, tako da samo gledamo 98. Vidjet ću se Nišfilom, možda imaju neki malo bolji snimak, pa narednih dana da se malo prisjetimo i toga. Još jednom ponavljam, u 18 sati biće zatvoren saobraćaj kroz centar.
Još jednom ponavljamo, tu je Pink taksi, ukoliko imate neku dilemu kako ćete i gde ćete, jer je mnogo lagodnije, bezbednije i manje možda vas košta ako idete taksijem nego da palite svoj auto u strahu da nećete da upadnete u neki levak ili da prođete neku policijsku kontrolu. Dakle, večeras čekamo i tu Srpsku Novu godinu, neko će kod kuće, neko će u gradu, neko će, boga mi, u kafanu, još jednom, živi bili. Ako smo zdravi, boga mi, sastajat ćemo se, družiti se, čekati i po kiši, i po ledu, i po snegu nove godine. Ukoliko smo bolesni, nećemo. Prema tome, poželit ću vam zdravlje, mnogo više, da kažemo, dobrog, zdravog druženja i da praštamo ljudima sa kojima smo se možda zamerili u prošloj godini. Uvek su ti datumi nekako idealni za te stvari, pa jedna čestitka relaksirat će odnose. Živi bili, dragi prijatelji, družimo se večeras svako na svoj način, ja ću kuće. Prijatno.